Grozdana Olujić, Vrapčev dar. Bolešću prikovana za krevet. Devojčica je živela u samom korenu visoke, previsoke, u srce neba zarivene betonske kule. Oko nje je brujao grad, ali kroz prozor svoje podrumske sobe mogla je da vidi samo stopala prolaznika u neprestanom pokretu. Kuda li idu? Šta traže? Pitala se. Ali odgovora nije bilo. Iznad svega uzbuđivala su je razigrana dečija stopala, naročito ona najmanja. Posmatrajući ih, činilo joj se da trči zajedno s njima. Brzo, brže, još brže. Na livadu, uz planinu, niz dolinu i još dalje. Veliki je i šaren svet. Da je vetar, pojurila bi ulicama, zamrsila grane drveća, poskidala ljudima šešire. Da je oblak, spustila bi se na vrh Srebrne gore, okupala u moru, potrčala za zvijezdama i pticama. Devojčica uzdahnu. Iz svog betonskog dvorišta, ograđenog visokim zgradama kao kamenim liticama, jedva je mogla da vidi komadić neba. Šta da se o oblacima kaže? Ličili su na leptire i brzo nestajali. Pridržavajući se za zidove, devojčica pokuša da načini nekoliko koraka. Bez uspeha. Majka će se tek pred veče vratiti s posla. Kad bi bar imala psa ili mačku. Ah, koješta. Gdje u njen tesni kavez da stanu pas ili mačka? Jedva sunčeva zraka ponekad zaluta. Zaigra po zidu, kaže. Ulovi me, ulovi. Pa ode. Devojčica napregnutno oslušnu. Iz dvorišta su dopirali dečiji glasovi. Ču odskakanje lopte o beton, radosni smeh pobednika, pa ljutnju poraženog. A onda, na jednom, kao da je s neba pala, ulete lopta kroz prozor. Dečak koji je trčao za njom, čučnu i zagleda se u dubinu. Pa ovdje ima nekog. Uzviknu i strča se niz stepenice. Ej, ti tamo, vrati mi loptu. Mališa nahrupi unutra i ugledavši devojčicu ustuknu, zaprepašćen, zgrabi loptu i pobeže. Ali već sutradan zakuca na vrata i poče često dolaziti, donoseći različite darove. Cvet kestena, kamičak čudnog oblika, vrapca slomljeno krila. Jedva sam ga spasao od mačaka. Mališan spusti povređenu pticu na rub kreveta, a devojčica od straha zavuče glavu pod jastuk. Ali već nakon nekoliko trenutaka njen strah preraste u sažaljenje. Ptica je jedva disala. Šta je mogla osim da joj previje krilo i nahrani je mrvicama hleba? A onda poteče vreme kao kišan iz oluk. Ali vrabac se sporo i teško oporavljao. Već je proleće izvlačilo travke iz zemlje kad je prvi put zalepršao krilima. Ali tek kad leto zataba na dvorištem, devojčica otvori prozor, stade u stranu da bi ptica mogla da izleti i prošaputa. Leti, jadniče. Ali vrabac se i ne mače, ni prvi, ni drugi dan. Tek trećeg dana slete na prozorski okvir i reče: hvala ti, a sutra me čekaj u isto vreme. Šta je sad ovo? Devojčica se zaprepasti. Da ne sanjam. Okrete se ka prozoru, ali na prozorskom okviru vrapca već nije bilo. Mora da mi se pričinilo, pomisli, odlučivši da majci i dečaku o ovome ništa ne kaže, da joj se ne bi smeli. Koji još vrabac govori, rekla bi joj, baš koješta. I sama isto zaključi, pa ipak još od zore poče čekati pticu, ali vrabac niti se javi, niti pojavi. Zaboravio me, pomisli, i tamo htede da se zavuče pod pokrivač kad čule pršenje krila i nečiji jasan glas.
Izvlači se iz kreveta. Žurim. Ko si ti i kuda žuriš? Devojčica se trže i obazre oko sebe. Nigde nikoga. Verovatno još sanjam, šapnu sebi. Kad onaj glas ponovo reče da mu se žuri. Devojčica u čudu raširi oči. Na prozoru je bio njen vrabac, a kraj njegovih nožica blistao je neki maleni okrugli predmet, nalik semenki lubenice, sav zlatost. Da nije on to govorio? Ne verujući samoj sebi, devojčica navuče prekrivač do brade, a vrabac prekorno prošaputa da nema vremena za igranje. Ustani i posadi semenku raskovnika, a onda čekaj dok iz nje ne izraste plod. Kad se rasprsne, progutaj njegovu košticu. Ali ga pre toga ne dotiči i nikom ništa ne pričaj. Naglo, kao što je i došao, vrabac odlete. A devojčica podiže semenku s prozora i zaprepasti se. Bila je teža od najveće lubenice i topla. Od vrapčevoga kljuna, njenog zlana, čekali. Začuđena, ona je stavi u lonac zemlje i zali. Jesu li dani ili je kao pena u brzoj reci letelo vreme? Iza okna su već promicale prve pahulje snega. I iz semenke ništa da nikne. Možda sam ja vrapca samo sanjala, pomisli devojčica tonući u san. Ali kad ujutru otvori oči, u loncu se zlatio nježni izdanak raskovnika. Kada li će porasti, pitala se. Nedelje i meseci su prolazili. Ponovo proleće kao zlatna veverica skakutalo po dvorištu. A izdanak nikako da se digne od zemlje. Opet su se čuli dečiji glasovi i udarane lopte o beton, ali dečaka nije bilo. Od majke je devojčica čula da se dečak ocelio u drugi grad i rastužila se. Gotovo zaboravi da zaliva izdanak, kad opazi da iz pazuha lista izbija tamno-modri pupoljak. Svakoga dana bivao je sve krupniji, a kad se počeo otvarati, devojčica osjeti kako i ona postaje jača. Majka čudeći se podiže obrve. Otkuda ovaj cvet ovde? Uzviknu zaprepašćeno. Ali devojčica ne iskovori ni reči. Čudesno mirišući, sav prozračan, plavi cvet sa visokim rumenim prašnicima. Treperio je u struji sunčevog praha, postajući svakoga dana sve blistavi, sve veći. A onda u samom njegovom srcu niče plod. Cijela soba bila je puna njegova sjaja i mirisa. Ali majka nije više ništa pitala. Videla je da biljka veseli devojčicu i spokojnije je odlazila na posao. Hoće li se ikada rasprsnuti? Devojčica je netrbice zurila u plod. A vreme se vuklo kao kišne kapi niz okno. Pa ipak izlete iz ploda jednoga jutra koštica, kao zlatna pčelica i slete devojčici na dlan. Drhteći, ona je proguta i istoga trena poskoči na krevetu. Ja hodam, ja trčim, uzviknu sva van sebe i htede da izleti napolje, kada je prenu nečiji slabašni glasić. Lepo, lepo, ali pomozi mi. Možda se vrabac vratio, pomisli i okrete se ka prozoru, ali vrapca tamo nije bilo. Samo se zaglavljen između dve cepke koprcao maleni riđi cvrčak, pišteći. Šta čekaš? Cvrčak prekorno mahnu glavom, a devojčica napokon shvati da on to govori. Priđe i izvuče ga iz pukotine, zaprepašćena kako to da ona razume jezik ptica i bubi. Kako da i ne razumeš? Cvrčak se tiho nasmeja, kao da čita njene misli. Raskovnik ti je vratio hod i podario nemušti jezik. Ali vrapca ne čekaj. On je u zemlji plavih vetrova, a mene je poslao da te tamo odvedem.
Zatvori oči i broj do 10. Baš si smiješan, devojčica se zakikota, ali ipak zatvori oči, osjećajući kako je zahvata lagani dremež. Ko zna koliko je spavala, šta sanjala. Kada je otvorila oči, bila je na obali nekog jezera, pred vratima dvorca načinjenog od svetlosti. Kakva je ovo kuća? Gde sam? Začudi se. Ali je svrčak upozori da ništa ne pita. Nije ni imala vremena da pita. Pred njom su se otvarala neka prozirna blistava vrata. Zapljesnuje sjaj vrta, kakav nikada nije vidjela. Ošamuti miris cvijeća, za koje nikad nije čula. Iznad visokih krupnih cvetova letale su plave ptice, nalik krupnim plavim leptirima. Ali šum krila nije se čuo. Najednom jedna od njih slete joj na rame i reče: "Ja sam tvoj vrabac." "Ne govori gluposti," devojčica odrečno odmahnu glavom. "Moj vrabac bio je siv. Bio sam siv tamo u gradu. Ovo je zemlja plavih vetrova. Ovde su vrapci plavi, ali moje vreme izmiče. Uzmi pregršt semenki i idi. Mnogo je bolesnih i nesrećnih u svetu." Plavi sjaj vrapčevih krila preobrazi se u plavi pramen izmaklice. Vrapca nestade. Nestade i dvorca načinjenog od svetlosti i vrta punog mirisa. Devojčica u čudu protrlja oči. Je li moguće? Bila je opet u svom podrumskom stanu iznad koga su se kao strme litice dizala betonska zdanja zamračujući vidik. "Sigurno sam sve to sanjala," pomisli. Ali kad otvori šaku, na dlanu vide pregaš čudnog svetlucavog semenja, teškog i toplog. Utrča u kuhinju i jedno dade majci. Zatim pođe po svetu da ostale razdeli bolesnima. Ptice su ispred nje letele i javljale joj kuda treba da ide, a cvetovi se otvarali da je pozdrave. I devojčica je išla preko brda i dolina, preko ledenjaka i pustinja, postajući svakoga dana sve veća i sve lepša. Sve dok iz zemlje plavih vetrova ne stiže glas o vrapcu koji se pretvorio u mladića i pošao da traži lepoticu koja mu je nekada davno previla slomljeno krilo.